Joj, pa kako ti pričaš sa tvojim tatom, a? Pa piško ovoj. Ej, kako si mi tako veliki, već sve znaš s tatom da razgovaraš, a? Joj, sunce malo. Joj, op. Čekaj. Moramo malo... I daješ smeš. Smeški ovoj. Smeški moj mali, vidi ga. Ljubav. Počeo si da mi štucaš, a? Vidi ga malo. Aha, Ja sam samo srećan. kubati. Ja sam srećan iako povećan, nema veze. Hoću sa kamerom. Idi kod bate, idi da Vidi malo. pokazati. Vidi. Kako sam zaželeo s tatom svojim da razgovara. Bata i tata. Srce malo. Joj. Tako, približi se da i tebe Da. snimim. Dođi Seko. Dođi. Odi s nama. Idi Seka neće da se slika blesava. Samo ćemo mi muški, hoćemo? Samo mi drugari pravi. Tako?